Čuvaj, prednji da je. Ubaš, nemojte prebaš. Mi prilazimo opasnom buku. Te prednji vaj djel. Sada, skipe. Nemojte izvrnuti vam. Nemojte izvrnuti aparatom sa ovim. Hoćemo se izvrnuti. Pa skoli kurac, gotovo. O, jebore, te onaj. Rana, nemoj skakat! Nemoj skakat, jebote, sve su doma. Dobre, stani! Joj, Dada se bacio. Joj, ovaj, dobra. Joj, Rana, ovaj, jebem bio, Bravo, Dada se sad u meni, ovo. Ovo je jedna kone diže, ovo. Meni je diže skroz gore, ovo. Pa ja krenuo naprijed da nas ne prevalo, ovo. Ajmo, ajmo, tamo, tamo. Sam ti rekao da je ovo jebe. Evo, gledaj, ovo. Evo, jes bila ona dva, ovo. Gledaj, opet, pa šta?